nalazimo se u Glibovcu, večeras izbor za pesmu Eurovizije. Tu smo na licu mesta sa, naravno, dosta meštana iz sela Glibovca. Hoćeš da se predstaviš? Jovan Aleksić. Stevanović Andreja. Andreja Rajičić. A vi ste došli ovde tako da date podršku? Naravno. Naravno, da podržimo. Šta očekujete? Top 3. Očekujemo prvo mesto, bez toga ništa. Prvo mesto, bez dileme, nikad. Prvo mesto. Jer ima nešto što je interesantno, što je vezano za tu pesmu. Šta je karakteristično? On je aplauz. Da, to je sad aktuelno. Pa zato što je nije kao pobično nešto, nego je nešto novo, nešto koje je ona. Nova vrsta umetnosti koja treba tek da se probije. Možda pranje ruku. Možda i to, naravno. Jer imate neki deo što znate na pamet. Naravno, celu pesmu. Naravno ćemo spratiti. A nešto ono što je baš izrazito važno. Neki refren. Biti zdravo. To je umetnica mora biti zdravo. Umetnica mora biti zdravo. Ajmo zajedno to svi. Ajmo. Umetnica mora biti zdrava. Biti zdrava. Rukama. Biti zdrava. Biti zdrava. I šta ćemo sad? To je to. Srbija!